Dobar dan, dragi gledaci, narode Srbije i svi Srbi magde bili u svetu. Ova je emisija intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama je narodna poslanica Marinika Tepić. Pomoć Bog, gospođo Tepić. Hvala vam na pozivu u emisiju, Bog vam pomogu. Gospođo Tepić, vi ste poznati u javnosti kao neko ko se bore protiv korupcije u našoj državi. Ova afera je Jovanica, afera Krušik. Bili ste neko ko je u Skupštini zajedno sa ostalim opozicijnim poslanicima govorio o tim koruptivnim radnjama našeg SNS režima. Sad mene zanima, vi često na Twitteru objavljujete svoje razmišljenja, vesti do koje ste došli sa znanja, pa pre neki dan ste, ja mislim 10. juna, objavili tweet 5 tona kokaina iz Kolumbije namenjeno je Srbiji, zbog ovog su bratija požurila da otvore granice sa Bugarskom. Možete da objasnite o čemu se tu radi? Da, i samo da preciziram, rekla sam, zbog ovog su prvo otvorili granice sa Bugarskom, zato što je u tom smislu ta informacija bila za mene važna. Pa da, kada sam pročitala da je kolumbijska policija uhapsila ljude sa tim tovarom od 5 tona kokaina, a onda se redom činjenica pokazalo da je to bilo namenjeno Srbiji, ali ne bih rekla tržištu Srbije, jer je to zaista ogromna količina, tako da je ovo verovatno trebalo da bude neki distributivni centar, a da ide preko Bugarske, ja stvarno nisam imala što drugo da pomislim, osim da je zbog toga prvo otvorena granica sa Bugarskom, a ne da bi se naši ljudi srećno brčkali u Grčkom moru zbog otvaranja i te grčke granice. Ja mislim da nema nikakve dileme, vi ste u uvodu rekli da se bavimo korupcijom, ima više narodnih poslanika. Međutim, nevolja je ta da smo mi kao narodni poslanici došli u situaciju da budemo policajci, istražni organi, tužioci, da mi obavljamo na neki način istražni postupak, a samo zbog toga što nam je tužilaštvo apsolutno paralisano. I sad smo, kažem, zamenili uloge. Mi smo ti koji iznosimo u javnost činjenice, dokaze, iskaze, svedočenja, koji štitimo uzbunjivače umesto da ih štiti država, i to potpuno naglavačke okretanje ove naše države je katastrofa, naravno, mislim, po život svih građana za početak. Ali je dodatno strašno što vi nemate samo korupciju kao, da kažem, glavno obeležje ove mafijaške grupe koja je na čelu države, već imate i ovo crno tržište koje, ja imam opravdanu sumnju, služi takođe ne samo izvoru finansiranja Srpske napredne stranke, nego i potplaćivanja onih koji su potrebni Srpskoj naprednoj stranci. Pa vi ste imali direktno Aleksandra Vučića koji je pričao o nekim crnim fondovima u vanrednom stanju, o nečemu što niko živ nije razumeo, i onda se pitate kome on u stvari šalje tu poruku, jer ako je ne razume 90% gledalaca, verovatno je ona upućena nekom iz nekog paralelnog sveta koji je trebalo da je razume. Tako da uvek volim da podvučem da vladajuća stranka nije stranka koja upravlja kriminalno, nego je kriminalna organizacija koja se samo registrovala kao politička partija i gde vi danas ne možete da imate udruženje čistačica, a da ne plaćaju ceh Srpskoj naprednoj stranci, da bilo ko želi išta da uradi, makar i sa svojih 10 prstiju ima probleme kada mu zakucaju na vrata reketaši i batinaši Srpske napredne stranke, da bi po zakonu radio svoj posao. Dakle, nikakve privilegije, nikakve usluge, samo da ljudi rade ono što su radili 20 ili 30 godina da prehrane svoje porodice. Cirkulisala je takođe informacija, već kao javna tajna, koliko su bili pažljivi ovi politički komesari Srpske napredne stranke, da su pratili finansijski izveštaje, odnosno prihode, preko APR-a, svih pravnih lica. I onda čim pređete neku za njih crvenu liniju da ste, Bože moj, prihodovali više nego što oni smatruju da vam je dovoljno, vi u roku 24 sata imate komesare
na vratima koje vam kucaju i naravno traže za sebe ono što neko zove reket, ono što neko zove pomoć vlasti i tako dalje. Jel to ima veze sa ovim što Beograd, stanovi na Beogradu na vodi su po 6.000 evra kvadratni metar? Imate nešto saznanje da li je to povezano? Ja mislim da mi, da ne postoji ni jedna tema koju mi zapravo možemo do kraja da otkrijemo sada. Evo nas sve muči kako su ovi respiratori, ta medicinska oprema, kako su stizali, gde su ti izveštaji i tako dalje. Dakle, ja reč jednu ne verujem bilo kom izveštaju, ona od gore da se spusti u ovom trenutku i da kaže to je suva istina, ako taj papir treba da se preda na nekoj pisarnici kojom upravlja Srpska napredna stranka, to računajte da će biti premundureno do ujutru. Dakle, ja sam sigurna da tek kada se ovaj režim bude promenio i kada krenu ozbiljne istrage sa stručnim ljudima, ne sa političkim sinekurama koje su oni ubacili, da ćemo moći tek tada da dođemo do prave istine. Mi ovo što zagrebemo, to je tek nekoliko procenata opšteg kriminala i pranje para. Koliko tek ima onog o čemu ne znamo, dakle što ne dobije status tako velike afere da se time javnost bavi, ali začeprkajte bilo gde po lokalima, po najmanjim opštinama, po budžetima, kako se oni dele. Pa evo, nema mesta koje sam ja sad obišla da mi nisu ljudi rekli da su po dva ili tri puta popločavali već popločane trgove i platoe, da je to čisto pranje para, znači da vi ponavljate stalno i stalno iste poslove sa istim izvođačima, zapravo da se na taj način dodatno ispumpavaju sredstva za izbore i za sve što treba, naravno, treba nabraniti njihovo usta. A kako doći do tih, ajde, poštenih i kvalifikovanih ljudi kad je korupcija ovde, pa ja, kako pamtim se, 90. godina nešto sa čime se živi? Možda onaj put što novu govori o nekoj izjavi ili postoji neki izjava koja bi bi obavezala političare i nosioce državnih funkcija da nešto rade, zašto su i ono plaćeni, ili postoji neki drugi način, vaša stranka ili vi imate neku drugu ideju, kako samo da dođemo do ljudi koji će provesti to što nam obećava. Da, potpisivanje takve izjave je u redu, ali ja mislim da ona opet može da bude zloupotrebljena od strane neke vlasti koja nije narodna ili koja nije dobronamerna, zato što se onda vezujete za mandat. I onda, kao što ovi vole da kažu, ako smo nešto grešili, nas će građani da kazne na izborima. Jel? Pa ne može, brale, da bude tako. Znači, mora da postoji mehanizam koji ćete kazniti i unutar te 4 godine kada vladaš i koji ćete sprečiti da se kandiduješ sledeći put na izborima. Ne da kažeš građani će da odluče. Ne, nego moraš da odgovaraš po zakonu u jednoj normalnoj zemlji kakva ova naša Srbija treba da bude i da se nikada više ne kandiduješ zato što si krao, zato što si radio prevarno, zato što su neki ljudi pritom stradali, da li zbog tvog činjenja ili zbog tvog nečinjenja, a trebalo je da reaguješ. Ima tu jako puno krivičnih dela koji su, kako da kažem, vrlo dobro zapisani u našem krivičnom zakoniku, samo što se to ne primenjuje. Ono što ja mislim da je jako važno, ja sam to pretočila u jedan moj zakon, da kažem, o borbi protiv korupcije visokih javnih funkcionera. A to je da prvo penali, odnosno kazne za njih, moraju da budu veće nego za neko ko nije javni funkcioner, a učestvovao je u koruptivnoj radnji. Znači, ako krivični zakonik kaže, na primjer, vama sleduje kazna od 1 do 5 godina za neko krivično delo korupcije, ako ste javni funkcioner, ona se uvećava za polovinu ili za 1/3. Dakle, to treba da se izvaga, ali ono što je važno je da, po ugledu na rumunski primjer, na tužiteljku Lauru, koja je više od 2000 javnih funkcionera procesuirala i premijere, između ostalog, evo, sada je okrivljen i u zatvoru je predsjednik vladajuće stranke, ja? Zbog toga što je tamo bio uspostavljen mehanizam tužilačke policije. Šta to u praksi znači? To znači da tužilački tim koji vodi kod njih, na primjer, njihovu agenciju za borbu protiv korupcije, kod nas vodi direktor, dakle opet imenovanje političko. Znači, isto je agencija,
nije specijalno tužilaštvo i kod njih agencija, kao i kod nas. Samo što je na čelu taj specijalni tužilac sa svojim tužilačkim timom i on ima svoju tužilačku policiju, svoje agente, pravne, financijske eksperte koji odgovaraju njemu, a ne ministru unutrašnjih poslova i direktoru policije. To je ključno važno. I onda kod nas je situacija obrnuta. Dakle, odgovaraju direktoru policije i ministru i onda imate to zastare, kontaminirani dokazi, zadržani u fiokama, niko se više ni ne seća da je išta bilo pokrenuto. A ovako ne. Oni služe i odgovaraju direktno tužiocu, oni su jedan tim, nemaju ništa sa političkim funkcionerima, jel? I zbog toga je to bilo efikasno i dobro. A kome on odgovara? Mislim, ko njega kontroliše? Tužilac je samostalan. Samostalan. Tužilac je samostalan i on je kod njih je bar bio u rangu tužioca na vrhovnom nivou, dakle vrhovnog suda, odnosno kasacionog suda. Ne, ja se samo bojim bilo ko obavlja funkciju, da vidim ko njega kontroliše, jer bojim u smislu kontroliše da li zakon, da li institucije neke druge, zato što neko ko ima ogromnu moć, kada tad poželi da je poveća. To je kao istoričar, znam pravila. Da, da, da. Pa dobro, moramo da se uzdamo i da verujemo u to. Ja mislim da bez vere ne možemo ništa postići. S te druge strane, ja sigurno odavno ne bih radila ovo što radim, pa ni vi, da ne verujemo da postoji neko svetlo na kraju tunela i da zajedno možemo da se izborimo za te prave uslove. Jer mi bez obzira da li smo od levog do desnog spektra, ja stvarno uvek volim da podvučem, u ovakvoj diktaturi, u ovakvom mafijaškom sistemu, mi moramo, koji smo protivnici ovog režima, mi moramo do slavije da idemo zajedno i da obezbedimo slobodne izbore. A posle toga, ko će levo, ko će desno, ko će pravo, ko će kako god želi, odvolje mu, ali će imati apsolutno jednaka prava da svoj program, svoj pravac, svoju ideologiju, svoje namere, sve što želi ovoj državi i narodu, obeća u jednakim uslovima kao i svi drugi. E zbog toga je nekada čudno možda moje zajedništvo sa nekim drugim ljudima ili obrnuto, ali ja stvarno mislim da samo zajedno u jednoj najširoj, ne koaliciji, nego pokretu, ajde rekla bih, ili inicijativi ili akciji, mi možemo da izvršimo ozbiljan pritisak, da se svi činioci privedu pameti pod pritiskom, da se obezbede uslovi za slobodne izbore, što u prvom redu podrazumeva oslobađanje RTS-a, i to minimum 6 meseci, da bi se svi pod jednakim uslovima onda mogli kandidovati i braniti to zašto su se opredelili u svojim politikama. Evo, ja kao desničan zovem uslovom, zato što po meni to desnici levica više pojem za 20. vek nego 21. ali ajde koje, ajde ili antiglobalist. Ja tačno znam šta je potrebno u ovoj državi da se desi, da se ja ne bi osjetio diskriminisano zato što je neka suprotna politička opcija na vlasti. E sad mene zanima, kao vi koji ste socijalno ili levo orijentisani, šta je potrebno da u državi postoji pa da vi kao opozicija ne osjećate se diskriminisano ako neka protivnička opcija bude na vlasti? Šta je to minimum da bi... Znate šta, da, sad kad ste već napravili taj uvod oko naših, da kažem, ideoloških boja ili razlika. Mislim... Postoje stvari koje, ja mislim da ne može neko da ima veto na te teme. I da ako se neka druga strana izjasni o njima, da mi dolazimo tu u klinč, čak i kada se saglašavamo. Ja sam, na primjer, imala vrlo podeljene utiske kada sam objavila neke svoje stavove o vakcinaciji. Ili o onome što se dešava u Americi. Ili o migrantima. Ja nisam antivakser, ali smatram da u ovim novonastalim okolnostima, nakon korone i nakon jako puno saznanja, da to jeste jedan, po mom dubokom uverenju, ipak planski proces i da se radi o veštačkom virusu,
Mi ne možemo da imamo isti odnos kao prema nekim, da kažem, tradicionalnim bolestima. I ponavljam, iako nisam antivakser, ja smatram da je izuzetno važno da tema vakcinacije, kada je reč o COVID-u i tako dalje, jer verovatno neće biti poslednji te vrste, naročito u ovim planetarnim gibanjima, to mora da bude postavljeno kao javno pitanje. I zašto da ne da se ljudi izjasne na referendumu? Znači, ne možemo se u ovakvim novonastalim okolnostima igrati ičijom glavom. Jer ste vi imali dokaze godinama unazad o nekim procesima koji su tek sada zapravo postali izvršni, evo kada je reč o koronavirusu. Znači, nije ista situacija, kažem, kao i sa nekim tradicionalnim bolestima gde je ono, vakcinacija kada su deca male i tako dalje. Ali vi morate da razgovarate sa ljudima o tome, morate da im objasnite i ta rasprava mora da se povede. I moraju ljudi da imaju izbor slobodan kako će postupiti u tim okolnostima. Vrlo osetljiva tema. Evo, ja ću sama da je otvorim, da ne bude da bežim od tih pitanja. Evo migranti, i tu sam se isto izjašnjavala, pa nekima nije bilo jasno. Ali ako vidite, ja smatram da svaki odgovoran političar, naročito državnik, kada ste jeli vlast, mora da osluškuje šta se dešava u društvu. I ako vidite da taj duh straha, strepnje, svega što, da kažem, boji ovu migrantsku temu, uznemirava javnost, pa vi morate da je otvorite i da o njoj javno govorite. Ne daj Bože da bilo ko od nas dođe u situaciju da mu bombe padaju nad glavom i da uzme zavežlje i da krene na neki drugi kontinent. Mislim, naši ljudi su to radili ranije. Mi nismo neosetljivo društvo na tim pitanjima. Ali, ako postoji neki dogovor koji je dugoročni sa drugim državama, kao što se ispostavilo da postoji sa austrijskom vladom i policijom taj sporazum, ja ne znam zašto se on krije. Pa nije ga Nebojša Stefanović ili ko, Vučić ili ko dogovorio ili potpisivao u ime svoje i svoje mame, nego u ime svih građana Srbije. Dakle, ne možemo da ne znamo šta tamo piše, a da ne kažem da je trebalo da budemo pitani šta o tome uopšte mislimo. I te teme moraju da se otvore. I ako već imamo takvu podelu u društvu i ne znamo ili ne može da se proceni šta je većinski ispravno, a mnogo su velike teme, znate, da bi bilo koji čovek preuzimao lično na sebe teret odgovornosti, jer je to naša budućnost, to su naši životi u pitanju i naše dece, onda pitate narod, što bi rekli. U čemu je problem da ovde imamo češće referendume? Pa ako jedna Švajcarska može za mnogo benignije stvari da ima referendume na svaku malu, izvolite, pitajte građane, ne samo na svake 4 godine kada ih ubijete propagandom i spinovima i onda kažete, evo, građani slobodno biraju. Ma otkud slobodno biraju? Ne, kažu, ako su česte referendumi, onda većina zna da diskriminiše na taj način manjinu. Tako sam još čuo od... Pa hajde da probamo. Hajde da probamo. A ne, ovo je moje pitanje bilo zato što sam ja imao taj problem da ako iznesem neki stav, da me odmah neko proglase ekstremistom bez da mi dozvoli u pristupnoj debati da razgovaram. Meni je to minimum za jedno normalno društvo, da svako, bez obzira leva, desna ili koja je opcija, ima pravo u pristupnoj debati da iznese stav, da ne bude proglašen ekstremistom, teroristom i tako dalje. Naravno. A kad smo kod toga, kako vidite i ovo gibanje u Americi, da li postoji mogućnost da se to prelije, da li će ti američke izbore imati uticaja na dešavanje u Srbiji tokom ove godine? Dobro, ja mislim da američki izbori, kada god da su i kogode u njima učestvuje i kakav god je rezultat, uvek imaju uticaje, ne samo na Srbiju, već na ceo svet. Naprosto je jedna od najvećih i država i sila u svakom smislu i sve su oči uperene u ta dešavanja. Ja sam se možda među prvima izjasnila, nije ovde bitno što sam među prvima, nego ton koji sam dala toj objavi, da vi imate neverovatnu situaciju koja se tamo dešava, gde Donald Trump objavljuje javno rat dubokoj državi, u isto vreme
se lansira svemirska raketa sa Kennedyjevog aerodroma, odnosno iz centra nacionalnog. A s druge strane planete imate brata Sija koji svojoj vojsci objavljuje, nisam ja to izmislila, znači to je išlo objava, ali ovde to niko ne prati, objavljuje da se spremi za rat, a u našoj Srbiji, koja se ovamo, mislim, od strane njenih državnika klela u Sija, ovde ne zna šta će sada radi sa Trumpom, ni pisma, ni razglednice. Muk totalni. Vi imate, dakle, dve sile koje su u svojim trusnim fazama sada, ova predizborna, naravno, i vi ste u roku 24 sata zapravo imali odmotavanje tog klupka koje sam ja nagovestila u toj svojoj odbrani, u smislu da se zaista mora sa budnom pažnjom posmatrati ono što se dešava. Koliko god možda ideološki nisam pristalica nekih teza koje zagovara Donald Trump, nisam ništa, neke stvari koje su demokrate radile, iako mi suviše malo znamo šta se zapravo tamo dešava na terenu, mislim da su neki potezi vredni pažnje i da je ono što predstoji u Americi ozbiljna jedna faza katarze, da kažem. Ne ulazim u efekte da li će biti ovakvi ili onakvi, oni će biti na planetarnom nivou, po mom dubokom uverenju, zato što takve vrste poteza jesu vrlo ozbiljne, vrlo rigorozne i vrlo odlučne, bar kada je reč o Donaldu Trumpu, i ja mislim da još uvek svet nije ni svestan koliko će se ova gibanja u Americi zapravo odraziti na sveukupnu političku situaciju, i mislim da mi moramo budno paziti. Nije sada suština stavljati se na jednu ili na drugu stranu. Kod njih se u roku 24 sata zaista ne menjaju stvari, nego se dešavaju ozbiljni potresi, ali mislim da moramo, gledajući šta se tamo dešava, prosto biti spremni, svesni i realni da se preslišamo i kako stoje stvari u Srbiji. A koja je duboka država u Srbiji? Kod nas tajkuni, strane agenture? Pa nije isto, nije isto, da to ljudi mešaju i onda zbog toga dolazimo često u konflikte. Bar po mom mišljenju, ono što je duboka država za Donalda Trumpa nije isto što je duboka država i kod nas u Srbiji. Evo, CRN, pričamo duboka država. Vi imate čak i u nekim međunarodnim izveštajima prepoznato to, duboka država u Srbiji. Dakle, nije to ništa izmišljeno, to su sad pisali ovi neki izveštači. 10-20 godina možda. Tako je, da. Ali to je nešto što, bar s moje strane, pošto niko ne da mali rečnik, pa šta sad podrazumeva duboku državu, ali su to svakako sive zone upravljanja zemljom, da li su to bezbednosne službe, da li su to naslednici OZNE, da li su to ljudi koji upravljaju dosijeima drugih ljudi i njihovim životima i koji zapravo iz svojih nekih višedecenijskih planova pokušavaju da utiču na donošenje odluka u ovoj zemlji. Iz toga je takođe jako važno da se podsjetimo, po meni, na vrlo dobar plan i nameru da se i dosije, ili bar ono što je od njih ostalo, ne znam da li se još uvek pale materijali, da li gori hartija u BIA-inim centrima i tako dalje, kao što je to nekada bilo, ali bilo bi jako važno da se zaista dosijeji otvore, i to ne na način da vi ili ja odemo i tražimo, ako eventualno postoji naš dosije, jer to je tako bilo zamišljeno u prvom krugu, sećate se, pa svako može da ima na uvid svoj dosije i to je to. Ja mislim da bi za neke ljude koji su donosili važne odluke za ovu zemlju u ime svih nas, ti dosijeji morali da budu javni. Ne samo personalni, nego javni, i da javnost bude upoznata ko su ti ljudi
i kada su njihovi politički planovi krenuli i na koji način su stizali do tih nekih funkcija i na kraju zašto su donosili te odluke, jer naročito u ovih poslednjih 8-9 godina one su bile apsolutno štetne za ovu zemlju, ne mislim samo na državu kao državu, mislim i na građane, mi imamo egzodus naših ljudi, vi vrlo dobro znate, 4000 ljudi svakog meseca napusti ovu zemlju. Ja sam nedavno imala neki, ajde da kažem, mikroduel sa evo ministarkom Slavicom Đukić-Dejanović, koja je govorila kako se promoviše pronatalitetna politika i stimulacija i tako dalje. I onda se mi pitala, dobro, vi toliko godina promišljate tu politiku, nama odoše 60.000 ljudi svake godine, između 50 i 60, 4.000 svakog meseca i to najfertilnijih. Dakle, to su ljudi koji će svoje potomstvo imati negde u inostranstvu i koji ne odlaze samo trbuhom za kruhom, zato što neće da žive u ovakvoj kriminalnoj državi. Tako da, eto, to sam, da zaokružim sa tim dosijeima, mislim da deo njih treba da bude javan svakako. I ti dosijeji su mi dobar uvod za ovu posljednju temu, a to su izbore ovi sad. Skoro sam imao razgovor sa nekim mojim prijateljem koji je rekao, u meni sjajnu definiciju Srpske napredne stranke, to je, kaže, skup ljudi koji su ili izdajnici, izdali su svoje ideale, ili oni koji su ucijenjeni, koji su na neki način primorani da budu deo sa te jedne ekipe i sad su svi zajedno, ali bez obzira na prethodnu opciju koju su zastupali. Pa mene zanima prvo, da li su vas pokušavali da ucijene zbog stava, zbog bojkota, da vas nekako na taj način iz sive zone primoravaju da pređujete na njihovu stranu i sad vi ste poslednjih 4 godine bili, da li je bilo pokušaj da vas kupe pa da pređujete u njihovim redovima? Ne na taj način. Bilo je pokušaje u smislu ućutkivanja ili, kako bih rekla, samovoljnog odustajanja da radim to što radim. Aj su nudili nešto. Znači, bilo je ponuda, recimo, da mi ponude informacije o nekim drugim funkcionerima, a da sa ovima skinem s vrata, nekima koji su bile mete u tom trenutku. Bilo je, da. Nekada su me, recimo, iznenađivali posrednici u tim razgovorima, da kažem, čekaj, pa znaš me, čoveče, pa kako možda pomisliš da je tako nešto moguće? Pa eto, zamolili su me i tako dalje. Dakle, da, bilo je pokušaja u tom smislu da ostavim na miru neke za koje sam se u tom trenutku bila zakačila, ali posle prvog ili drugog puta bilo je potpuno jasno da nema leba od toga, tako da su odustali. A ove koje izlaze, opozicionare koji izlaze na izbore, kako ih vidite kao neko ko stvarno ima tu političku agendu ili je su deo te priče ucenjene, izdajničke? Ima jedan, doduše manji deo ljudi, koji je odlučio da ipak izađe na izbore. Moram da kažem da sam zaista, ne retko, nego nikada nisam napadala te koji su ipak odlučili, zato što mislim da se to ne radi u ovim okolnostima kada su oni možda zaista poverovali da nešto mogu da promene ili da zavrte sedeći u ovim skamijama ovde na 10 metara od nas u Skupštini. Da možda misle da neki drugi nisu dovoljno uradile, da je to baš oni sad kada uđu u Skupštinu mogu da urade više. Ali iako ne mislim da su uzeli novac, da su se pogodili, da su nešto trampili, da su nešto obećali, da štite sebe od nekih štetnih informacija po njih, da štite svoje dosije koje možda postoje u policiji i tako dalje. Ima raznih, naravno, insinuacija, ali mislim da krajnji ishod je taj da njihov izlazak koristi Vučiću. I bez obzira što ja pokušavam, ne da se sačuvam od napada te vrste, nego prosto da sagledam, jer znam neke ljude zaista dugo, da sagledam šta ih je to nateralo da donesu takvu odluku. Jedino što mogu da kažem je da će oni jedino pomoći Aleksandru Vučiću i da se ovakav režim ne menja mrvicama koje padaju sa stola
od Srpske napredne stranke i tako što će nekih, ne znam, 10 ili 15 poslanika sada sesti u te klupe. To se neće dogoditi. Vi, evo, imate samo analogiju, napravite. Šta se promenilo nakon odluke, na primjer, Đorđa Vukadinovića ili nekih drugih poslanika, da se vrate, da izađu iz bojkota plenuma i da se vrate u te skupštinske klupe? Šta se promenilo? Oni su postali vidljivi. To je šta to znači? Dobro, ja kažem, oni su... Šta to znači? Ideje postali da, su, da sad idu na izbore i da imaju, ne znam, 30%? Ne znači. Ne. Vidljivost ne podrazumeva i podršku. Sigurno ima deo ljudi koji više glede da bi reklo šta ti radiš, čoveče, tu. Zašto se sramotiš? Zašto si promenio odluku bez argumenata? Zašto nisi ostao sa ostalima? Zašto si razbio jedinstvo i tako dalje? Tako da vidljivost, to što se vi više vidite na RTS-u i što ćete ući možda u neku statistiku REM-a, uopšte ne znači da činite ispravnu stvar. Odnosno da ta stvar služi svrsi, da ta stvar služi cilju zbog kojeg ste se vi navodno vratili u Skupštinu ili zbog kog ćete sada sutra ući u parlament. To ne biva na ovaj način. Šta će se desiti 21. juna, kad smo kod izbora? Juna, pa neće se desiti nikakva drastična promjena, to nije dan ničije pobede, ali za mene to jeste dan prekretnice, kada će biti potpuno jasno da ovaj režim nema legitimitet kojim se diči i hvali. Vi vidite da je danas, mislim, evo, pre našeg razgovora, Blic i Faktor Plus su objavili da će izlaznost biti oko 42%. Pazite, Blic i Faktor Plus su to objavili. To znači da u ovom trenutku je ona procenjena na ni 40%. Ako su njihovi ili bliski, da kažem, istraživači, objavili danas da će biti oko 42. Dakle, najmanje milion ljudi manje će glasati na ovim izborima, takozvanim izborima. Što se mene tiče, mogu da fingiraju da će da izađe i 80% i da će Vučić i njegova lista da dobiju 80% od tih 80% i da će da krunišu novog cara, vladara usred Evrope. Ti izbori za nas ne važe. Ja uopšte nisam opterećena niti time koliko će da zapravo izađe ili ne, jer oni ne postoje za nas koji smo u bojkot opoziciji, razumete? Dakle, šta god da upišu, šta god da spakuju, jer to je već spakovano, to će samo da se ozvaniči, da kažem, tog nekog 22. kada istekne rok za žalbeni rok, ali to za nas nisu izbori. Oni nisu slobodni, oni nisu demokratski, oni nisu zdravstveno bezbedni. Sve nenormalnosti koje prate te izbore, pa vidite, evo, čak i Crta podnosi još uvek krivične prijave, evo, i pre nekoliko dana. Imate, evo, i dve evroposlaničke grupe koje su se vrlo rigorozno izjasnile o tome da nema slobodnih i demokratskih izbora u Srbiji, jer izbori ne podrazumevaju samo taj jedan dan. Kada vi odete, pa treba da zaokružite to što birate, jer vi niste ni u poziciji da birate, da vršite izbor, jer vršiti izbor znači imati u ponudi kavu posle stičarnici, sve lepo iza onog stakla, da se vidi kako izgleda, da piše od čega je proizvedeno, da li izaziva neku opasnost po vaše zdravlje ili ne, kao i lekovi na kraju krajeva, i vi onda birate. Šta vam od toga najviše odgovara? Mi nismo u toj situaciji. I dodatno je zanimljivo da taj bojkot stvarno strašno uznemirava ovaj režim, jer smo satanizovani samo mi koji smo u bojkotu. Ja nisam primetila da je napada niko ko je rekao da izlazi na izbore. A Boga mi, ni ti koji izlaze na izbore ne napadaju toliko vlast koliko napadaju nas iz bojkota opozicije. Znači, neko ozbiljno komešanje je tu nastalo. Ja uvek kažem, oni umjesto da otvore flašu šampanci i proslave to što mi takvi kakvi smo, grozni, ne izlazimo na izbore, da onda ih ugrozimo i uzmemo, što kažu, ponovo vlasti, pokrademo, ne znam nija šta, oni umjesto da slave, oni se samo nama bave. Ja nisam primetila da je, možda vi, ajde, možda ja nisam dovoljno informisana, ali nisam primetila da je meta iko drugi osim ljudi koji su u bojkotu. Meni je zanimljivo da je jedino Šešelj izjavio decidno da će
biti na republičkom nivou opozicijona stranka, da nijedna druga nije izjavila niti ima takvu pa dobro, kampanju. Da, da, radikali su uvek i težili tome da samo ostanu u opoziciji na budžetu, a da nikad nemaju odgovornost posle 90-ih. Dobro, to je njihova politika, ali zanimljivo da je on samo rekao da neko drugi nije još. I ovo posljednje, jer naši gledalci jako zanima to, ali ljudi, pošto su uglavnom u opoziciji, zanima šta će konkretno opoziciji da uradi posle 21. juna. Evo, bukvalno, ajde da parafraziram čoveka, jedan koji je napisao. Šta, kaže, šta će biti, jel izlazimo na ulicu, jel pakujemo kofere, idemo u inostranstvo, napušamo ovu državu, jel se spremamo za dugotrajnu borbu, nećete biti, kaže, nećemo biti u institucijama, a da otprilike, a da gledam kako propada država, društvo i moje porodice, kaže, više nemam ni snage, ni mera. Pa da, dobro, ja sam čula od nekih vaših češćih gostiju na Srbin Info, koji su i još uvek zvanično isto poslanici, moje kolege, da oni spremaju neko zagrevanje još od 20. Da, mnogo je juna, jeste, čula sam od Srđana, da, sreli smo se, tako da pratit ćemo i to. To je za mene dobra vest. Ne čekati 21. nego 20. uoči ovog izbornog marifetluka skrenuti pažnju javnosti. Naravno da ćemo osporavati rezultate izbora bez obzira što na njih ne učestvujemo. Kao svesni ljudi sa pravnim interesom da dokažu da su to protivzakonito sprovedeni izbori, ne u smislu samo roka, jer samo rok je jedini po zakonu, sve ostalo je katastrofa, dakle u nerealnim uslovima, i naravno da ćemo nastaviti da osporavamo. Ja ću raditi isto što radim i sada, verovatno sa još većim intenzitetom, i kažem, po meni startujemo 20. i dok se ne obezbede uslovi, dakle da se dogovore vanredni uslovi, vanredni izbori u regularnim uslovima, što se mene tiče, nema staje. Znači, mi moramo da se izborimo za vanredne izbore, a mislim da će ovi ovakvi izbori biti najkonkretniji primer zašto odmah po završetku ovih lažnih izbora mora da se uđe u sledeću fazu pritiska i mobilizacije za utvrđivanje vanrednih izbora, koji bi bili, kažem, u regularnim uslovima, odnosno na koje bi pristali da učestvuju svi koji su politički zainteresovani da menjaju ovu zemlju. Hvala vam, Marina, hvala što ste bili gost prvi put našoj produkciji. Nadam se da ćemo se vidjeti još koji put i nekoj debatnoj emisiji. Hvala. Dragi gledalci, ovo je bila emisija intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama je bila potpredsjednica stranke Slobode i pravde, gospođa Marinika Tepić. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Za Narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu. Pozdrav.